Dobrodošli kod mene u kuhinju i na kanal Šerpica. Danas ćemo zajedno da zamesimo i ispečemo divne mirisne keksiće sa kokosom koje svi jako volimo. U posudu stavite 250 g margarina koji je bio na sobnoj temperaturi i potom tu dodajte 150 g šećera. Margarin i šećer kratko umutite pa dodajte 100 ml mlijeka, 50 ml ulja, u umućeno dodajemo 300 g kokosovog brašna i jednu kašičicu praška za pecivo. Ovako izmješajte pa potom dodajte brašno. Izmerite 300 g brašna, ali ga dodajte malo po malo za svaki slučaj da ne bi možda bilo previše. Ne smije znači da se previše rasipa. Ako vam se to i desi da ste malo pretjerali s brašnom, slobodno dodajte još malo mlijeka i ponovo dobro premesite. Napunite tepsiju i potom svaku modlicu malo premažite uljem ili margarinom. To će biti dovoljno, ali ako niste sigurni i bojite se da će vam se zalijepiti, slobodno još pospite malo brašnom i višak brašna istresite iz svake modlice. Sipat ću malo ulja u činjicu. Uzimam malo testa i ove velike uzimam po malo testa i sada ove koje su dublje modle, njih punim do pola da nam keksići ne bi bili previše debeli. I samo ih lijepo ovako utapkajte da se formiraju u ovoj modlici. I tako radimo sve do kraja. Sada rernu uključite na 170 stepeni. Na 170 stepeni je potrebno oko pola sata, samo ovako da dobiju blago rumenu boju, sami lako izlaze. Ovako to izgleda, predivno, a kuća cijela miriše. Još je vruće. Ostavila sam samo par minuta da se prohladi. Slobodno možete, ako nemate dovoljno modli, možete skoro i odmah da vadite da bi mogli da pravite drugu turu. Sada ovo ide u dosta prah šećera i to je to. Najlepše su sutradan kada fino odstoje i ohlade se, ali možete ih i danas već jesti. Dragi moji, uživajte u ovom divnom receptu, ostavite mi sada odmah jedan komentar, a kada probate očekujem vaše utiske. Prijavite se na kanal i kliknite na zvonce da bi vam stizala obavještenja o svim novim divnim receptima koje pripremamo. Hvala vam što kuvate sa mnom i što već dugo godina pratite recepte. Srećni praznici i lake pripreme. Ode. Ćao. Ćao.
devojčice. Su bili skraćeni časovi? Ne, 4 časa sam imala. Znači, ljubi mama. Ne praviš ih, vruća si. Jesam. Pravimo ove kokos šapice. Kokos keksiće. Znači, zaraz smo lakinje. Dobro. Kako si? Dobro. Kako vodi? Snimaš. Za tebe. Snimaj. Ja, juče štuca. Stvarno? Da. Joj. Znači, kako su? Kad si ti gotovi, kad si krenula? Pa kad se ispeku i kad završim snimanje, onda ćemo da ih jedemo. Mogu da ja stavim. Vidiš, ne mogu? Jer je baš to. Baš. Jako ti to bude. Bude ovo bučića. Ajde. Nešto jedan kad završi. Nekad završi snimanje glava kad se iskače. Slušaj. Ajde što flašu iz radijatora. Ne, tako što treba da se nije izgledala.